ispoštujete zbog kvaliteta koje nisam dobila od tebe, jel da? Da. I zbog muža, i zbog svih prijatelja koji su ovdje, znači hvala im. Veliko hvala. Koliko je muž uzbuđen na skali od 1 do 10? Pa u autu je bio previše uzbuđen. 12. Šta je za to najviše zaduženo? Šta ti najviše uzbuđuje kod Elektre? Pa to je jedna velika duša od žene, tako da potpuno ste izgovara u svakom smislu. Kako ste zadovoljni ovim sada bračnim životom, pošto su nekako na biografiji, da li ste zadovoljni, da li ste ispunili ta neka očekivanja, kako ste zamišljali da brak uopšte izgleda? Ljubav i taj brak više čisto za nas, to nije ništa opštinski, znači čisto za našu dušu, da nama bude lepo. Dok bude lepo trajaće, kad ne bude lepo neće trajati, to je to. Ali gledamo pozitivno. Koliko ste spremali baš styling večeras, izgledate zaista predivno? Hvala ti puno, pa nisam puno, to su drugi ljudi bili zaduženi za to, ali više šminke, neko se to pravi. Recite nam pesma, izašla je nedavno i evo sad smo na premijeru ovoga. Kako očekujete će publika reagovati? Da li je to nešto što ste se potpuno upustili u tom nekom smislu? Mi smo pustili teaser pre pesme i teaser, kao što vidite, i u Crnoj Gori i poštovanje. I u Crnoj Gori i u Srbiji je u trendingu, znači dva teasera su u trendingu, video smo danas izbacili. Imamo malo problemčića oko YouTube-a, pošto ima nekih hot scena, tako da sad rešavamo to. A recite nam deo u spotu, koliko možemo da vidimo, je isto vezano sa neke vaše svadbe koje ste pravili. Što ste se odlučili da napravite tako neki korak? Pa to niko ovdje nije uradio, bukvalno. To je samo jedna sitna scena koja malo želi da približi neku našu sreću vama koji nas slušate, koji nas volite i to je to. Obzirom da se numero zove Mafijaš, da li kroz posle na neki način manifestuje to da u stvari žene vole moćne muškarce? Naravno, ja da pričam ovo, jel? Autoritativne. Naravno da da. Naravno da, ovdje će se puno ljudi naći u ovoj priči, ovo je stvarno... No, ovo nije pesma, ovo je pesmetina. Znači, ne bi bila u trendiku da nije dobro, znači ljudi su reći naloženi na pesmi. Šta možemo očekivati od vas u nekoj budućnosti, neke nove pesme? Pa trudnoću definitivno ne, ali dve pesme nove su gotove još, pa ćemo jedno po jedno polako. Ovo je se stvarno bilo me prioritet da pustimo ovu pesmu baš sad. Da li ste se nekada vozila u autobusu kao i u pesmi? Naravno da jesam, ja sam dete sa sela, što da neko nije sramota i u tramvaju i u autobusu. Ili šta si teo da biti? Da li sam nešto radila? Da li sam nešto radila? Da. Da, to si tako pitaš, da. Nisam radio. Evo, ja imam pitanje za tvojeg supruga. Kako je reagovala tvoja porodica na to što si se oženio transrodnom? Pa oni su to u potpunosti prihvatili, tako da nemam nešto specijalno više da kažem u vezi toga. Tvoji prijatelji uopšte, verujem da je to njima sad sve bilo novo. Strano, da. Strano, tako je. Pa svakako bilo je pozitivnih i negativnih komentara, ali u principu Kako se nosiš sa negativnim komentarima? Pa eto, prosto ne obraćam pažnju. Ipak ljubav pobeđuje. Jeste, upravo tako. U kom trenutku si odlučio da je zaprosiš? Na most. Da, ali šta te navelo na to? Pa ljubavi, znači ja kada nekog uzim, kada odradim, to je kraj. To može samo prsten ili ništa. Složit ću se sa suprugom, tako da to je. Je li ovo ljubav za ceo život ili ne? Pa, to ne mogu da ti kažem. Bitno je dok nam je lepo. Lepo nam je kad ne bude lepo. Zvaće nekog da ga preuzme i to je to. Gde ti je katanac? Na pički. Koliko dugo ste dejtovali pre braka? Ovdje nije bilo dejta. Ovo je upoznavanje na mostu i posle mosta je seks i to je to. Da. Znači sve se pokazalo. Sve se poklapa, znači kod mene je sve ono... Odlično. Ali njemu sve to je posao pređašnji, to sam teo da pitam. Pa nema meni tu šta da odlučuje, to su moje financije. On inače dečko koji je jako vredan, 3% radi. Upravo zbog toga mi se i svidelo. On radi znači i u bolnici, i fitness trener, i još svašta nešto. Znači, jel nastavljaš koji posao da radiš? Naravno da, pa pazi, to je moj prioritet, znači ja stavim iza toga. Znači, kad sam rekla da
pevačica je sekundarni prioritet koji isto fenomenalno radim, jel da? Tako da, nastavljamo dalje. Ja idem pa ćemo, sa njega ćemo, Bože zdrave, u neki Survivor da ubacimo. To mi je želja kad ja odem sad za Švajcarsku da ga ubacim u Survivor. Pa to pošto nema može u zadrugu. Počinje sad Survivor. Survivor počinje. Da, počinje, pa dobro, da. Šta najbolje radi ovaj suprug od svega toga što se nabrojala? Da li imaš nešto da dobro radi i šta u stvari najbolje radi? I to što najbolje radi, koja je pozna? Opa, ovo je za ekluzivno. Da. Pa znaš šta, da nešto loše radi ne bi nas bilo ovdje. Zajedno. Znači, ne radi se sad, nije samo o seksu. Znači, on je takav čovjek, ja vama ne mogu da opišem kakav je on čovjek kao čovjek. Znači, ono kad je neko iz naroda, a meni ne treba neko, neki šminkjer ili tako nešto, razumiješ da si sređiva licka, meni treba životinja od čoveka. To ste se uložilo u promociju. Prava muškarčina. To je, vidite kako smo se našli, ja i ova pasnica. Kao udri, udri. To ste se uložila u sve ovo i ove spot i u celu promociju. Obzirom, podsjetiću samo što si ranije rekla, da pola estrade glumi neki nivo, a dosta njih nemaju prebijen dio. To je i ostalo tako, to su, ja sam rekla, baš Stevan moj blizan pitala me, Mancu, pa kad je tvoje gostovanje? Ja je stvar imam puno ponuda za gostovanje, ali ja sam rekla, ja ne gostujem u šantorima, ja imam svaki dan mikrofon u mojoj sobi sa klijentima, tako da mi nije potreba to. I ne piješ ovaj na nastupu iz cipele? Ne bavimo se. Mene još zanima za kraj, ako mislite, na onoj tamo slici si sa dva muškarca u krevetu. Šta se desilo posle slike? Pa taj drugi muškarac, to je Nemanja, inače poznati maneken, ne znam, gde je Nemanja? Gde je Nemanja? Dođi Nemanja, ti sad da vidite ko je taj dečko. Imamo trojku ovde u živu sad. Dečko zvani Kum. Kum? Da. To je inače dečko koji je bio na Fashion Weeku i on je poznat po ovim tetovažama četničkim i tako to. I sad zamisli, četnička tetovaža sa onom mojom ćirilicom. To je savršen spoj. Da. Što bi Anastasija rekla, savršen par. Da. Kako je tebi bilo sarađivati sa Elektrom? Odlično, zadovoljstvo. Kako te platilo? Odlično. Ne, on je teo reći kako te platila, da li u naturi, da. Kontam te. Znači, zadovoljen si ishodom. Prezadovoljen. Dobro, ćeš nam otkriti ti šta je bilo posle završetka ove slike? Hoćeš ja tebi da kažem? Hoće ostati tajno. Zadovoljeni su. Da li ne, zadovoljeni. To smo hteli da čujem. E sad, mene zanima ovako, pošto ne kriješ sve prostitucije tamo gde živiš i sve to, da li ima naših pevačica koje se bave time i da znaš za neka imena koje se bave tim poslom? Naravno, da znam, pa to znate i vi sami, međutim sad vidim sad ono čačkate mečko da bi ja nešto pišao. Pa ne, znamo za neke javne tajne. Ima, ali... Ma ne samo to, ima i novinarke, ima i u svakoj sferi, u medicini. Devojke koje rade po danu, pa rade uveče prostituciju preko OnlyFansa ili tako nešto. A zašto je prostitucija to uopšte? Znaš kako, 90% nekih ljudi, 90% ljudi traži usluge po prostituciji. 90% ljudi. Tako da je to neki tabu, ali bukvalno svi. Znači mi nije jasno. Pa nije, jednostavno to je tako, zato da postoji zakon o prostituciji, o legalizaciji prostitucije. Ali o to potom, ja sam tu sačem o to da se redam. A poznate mi čusti odavde kada ode da se bave tamo prostitucijom i ti znaš koji su i kad ih vidiš ovdje, oni glume kao da su sve to deo Marija. Jes, tamo su samo pevačice, ali u stvari postoji ono posle koncertića, blue job i tako to. Elektra, kaži mi samo, da li je OnlyFans prostitucija? Pošto da li? OnlyFans. Da li je virtualna prostitucija. Da, virtualna prostitucija, pošto se o tome sad pa, priča. Pa znaš kako, ja mislim da je to fina prostitucija. To je ono, bez kontakta sa telom, pa onda... Znaš kako, OnlyFans ti isto priča, ti upoznaješ ljude preko OnlyFansa, ali isto tako možeš da napraviš meet and greet. Razumeš? Znači, kad vidiš neko ima pare, okej, okay, onda možeš dođeš kod mene privatno i onda to su pare. I ispunjavaš i tvoje želje, naravno, zahteve, šta treba da snimiš, sve to, tako da je to definitivno virtualna prostitucija. Jeste virtualna prostitucija, ali ja sam rekla, znači to su stvari koje isto treba da dođe što se tiče poreza i ostalih stvari, znači svima treba da se udari porez, ne samo vama ili novinarima, tako, znači bukvalno i svim prostitutkama, pa će sve da bude lepše za sve. Inače, aktualno je mnogo, na TikToku viđam video snimke gde stalno spominju cecu u kontaktu sa tobom i ti kažeš, ma nisam neka ceca kakva ceca. Da. Kako to komentariš? Ili imaš neki... Taj su me video skinuli, inače nema veze. Ko je to skinuo? Nemam pojma, stvarno ne bavim se njen sa tim. Timber, ne bavim se sa tim. Pazi, sličnosti mene i nje ne postoje toliko, jedino što je nju gotivim dosta, ali imamo taj malo touch
ja ono baš ne vidim perfektno, pa znaš ono, našiljim oči i onda kao wow, seksija u stvari, je neka druga priča, znaš. Malo ovaj grudni koš i to. Hvala puno. Hvala vam. Puno sreće. Hvala puno vam. Ajmo aplauz.